Это брало сушечек. Как и скрина я. А, добре, сад. Мало сушечек, мочил, добре. Добре. Ева, сад будет 25-го, 12 годин. Муша умер, деца нема. Нещо не есмо, имали деца. Деда в Крижівцу, денес небо йшов. Денес небо. Бо ти треба вам дав петка з Крижівця? Ну, другий тиждень. Мати, бо... Да, другий тиждень йдеш і утре. Поподне. Просто буду. Ну, могла йти. А, ну, ж могла йти. Ну. І звали Елена. Пала. Чайк. Kako je bilo Zagrebu? Da, ste petek bili? Ne. Četrtek? Sredu. Sredu? Mhm. Dobre. Bilo je deš surali. A ne dobro. Nisam mi baš pone hoditi, zagledati. A kad je to notra onak? Ja. Yeah. Nije to vane, na notra prostora to. A još volje, nisam na dežu. No. Kad se Jelena počela u mene hodati, već kad je ona mogla govoriti i pamtila je. Ja, to znao biti cijeli dan. Ja onda sam učila pisati slove, brojke, brojiti. Ona znala brojiti do 100, još ni školu krenula. Ona je meni, kad sam bila ja u ulici, 3 tjedna, u Zagrebu. A ime je zbaš ovaj Mice koji je tu na ograde, to je bio mali, mali. Onda mi je ona ranila Miceke. Onda nije bilo drugoga posla. A kad sam došla doma i dućavam, koji mi je bilo treba prinesti. Kad je došla jesam, drv mi je zlova i po zime donesti. Najme sam mogla osloniti i moram ju zamoliti bilo šta koje ona mora napraviti. Ona nikad nije rekla ne idem. Neću, kako ne. Evo bude sad. Sad bude. Moram me stisnuti. Do zelene svijeti deve. Jelenu smo odgajali tako da poštuje starije ljude, a i baš joj je onda momentalno bila seka mala, tako da je baš susjeda Jana poslužila kao i neki izvor pomoći u svemu. Ako ne otiđem kod strine Jane, to mi je već ko navika. Onda taj dan ko da nisam nekaj napravila u tom danu, onda mi to fali jednostavno u tomu danu. To mi je kod nekakva obaveza. Kad Jelena ode baki Jani, meni nije krivo to, zato jer ona zna kaj ima doma za napraviti i ona se vrati i to uspemo napraviti. U našem razredu nema nikoga koji pomaže starijim ljudima poput Jelene. Jelena kao prijateljica je jako razigrana, vrckasta i jako živahna. Za razliku od mene, ja sam više kao na mobitelu i to, a ona je svugdje. Dakle, Jelena kao sestra vrlo je dosadna. Stalno zeza, pa i tak svašta to, ali u suprotnom opet dok se pogleda, ona je vrlo draga, voli pomagati starima. Nije samo da pomaže baki Jani, pomaže i dedi, pomaže i susjedi, i strini, i drugoj susjedi, doslovno cijeloj ulici pomaže. Najviše pomaže mi idem u strini Jani, zato jer se s njom od malina družim i onda to mi je već tu normalno, onda tak idem najviše k njoj. Ja sam sretna kad uđe, ako nja nima, da je bilo otišlo na more, s školu, onda mi je falila, jednostavno mi je falila. Znam da je strina Jana sama, pa onda je njoj ljepše i draže dok ja dođem, pa onda je brže prođe vrijeme.
Gdje ona slika da smo ti i ja same? Ja. Evo tu je Jelena iz mene. Prije dvije godine tu mi je donesla za Bogu. Došla je jedan dan, sredo, gdje gledi bi me se tu slikala. Mi bi već čudni kaj sam mu slikala. Onda ja sam se sela, ona kraj mene, stala i ona mene donese, tak mi je bila. Naš ime je Doni, ili kaj? Rođen Doni. Svojim kolegama bi poručila da mogli bi oni tak nekima pomagati, a da ne se ono, izrugivati starijih osoba, da to nije lijepo i oni budu jednog dana stari. Se opet poslije navrnem. Može. Da, lijepo. Bog, Jelena!